I to je bio pregled dana. Nedelje. Nedelje, naravno, to sam i rekla. Što sam i rekla? Kako mi je... Ja, izvini, čuj mene dana, nedelje. Da, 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 lepo sam rekla. Nedelje, ti si ja, nego ja povolim da ponovim za tom. A ima ona fora kao u prodavnici, kao daj mi jednu jafu, pože, čuj mene plazmu. Jafu mi daj, da, to je to. Daj ćete mi soki keks. Soki će keks. Soki? Če? Soki. Dobro, da li ima potrebe ovo komentarisati, brate? Imam jedan vic. Vic imaš? Da. Nemoguće. Da. Ajde. Naravno, zahvalit ću se pre svega, pre vica ovaj velikom veličanstvenom Andriji Miloševiću na ovom ekstremno glupom vicu, ali on glasi ovako. Pazi, mnogo je glup, kako on kaže, ekstremno glup. Zašto vlasi koriste samo biljni šampon? Pa da im se regenerišu vlasi. Bravo, bre, bravo, bre. Odlazi... Neću to. Dobro. Neću to danas. Ja bih volao da čujem, nikad nisam čuo Ivanu kako priča neki vic. To bih stvarno volao da čujem. Dobro, ajde, to ćemo da čujemo nekom drugom prilikom, zajedno 9 godina. Imam vic, imam vic. Evo imam jedan vic. Ajde, baš ću pričati onako kao da smo kod kuće. Ludara jedna i prepuna je ludara i sad treba se primaju novi ludaci. Doktor morala da ispusti ove što su najmanje ludi što se izlečili. Ulazi u prvu sobu, a i kaže, šta radiš ti, a ovoj u ludici, brum, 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 kao vozim mototrke, brum, brum. Doktor se prekrasti, ma ovog ne možemo pustiti, uđi u drugu sobu, šta radiš ti, brum, brum, brum. Alo, bre, zatvaraj, doktore, vozim mototrke, brum, ono, nije ušto je u praznu. A u ovog ne možemo pustiti, ulazi kao u sobu treću i kao, šta radiš ti, ono, lik puši cigaretu, čita novine, pije kafu, kože, šta radim, doktore, pa čitam novine, pijem kafu, pušim cigaru. O, vidi, ovaj ne vozi mototrke. A šta, već su počele? Znao, vidi, znao, vidi. Dobar, vidi, dobar, vidi. Potrudila se. A nije loš, iskreno. Potrudila si se. Potrudila. A dobro, dobar je, realno. Ima ovakvih dosta. Dobar je, dobar je. Ima i slazno, vidi. Da, ima to, ima za kokice. A to ne znam. Ne znaš što. Kada isto tako ulazi u vizitu i svi ovi po sobi skaču na plafonu, ono, odbijaju se zidove. Razumiješ, kao šta mi? Pa kao, mi smo kokice, kokamo se, razumiješ. I je samo jedan lik, stoji u čošku, tamo se traje, ništa, dolazim njega. A šta je s tobom? Ja se zalepila. Aj, znaš, onaj se slazi. Brzo ću da ga ispričam. Isto, isto, ajde, ludara i ABC, ulazi u prvu, kao, ako tapneš, izlaziš iz bolnice. Iz ludara, izvinjam se. I on ovako. Ovaj zadržavamo u sobu drugu, kao ako tapneš ovako, puštamo te, ovaj ovako. Ovaj ostaje u trećoj sobi, ako tapneš, puštamo te napolje. Ovaj tapne ovako, kaže, jaj, super, evo ti sladoled, izlaziš napolje. Hvala. Odličan je, brate. A dobro, nije loš. Jedno od boljih. Ali ponižavajući kažeš to odličan. Samo ću ti kažemo ovo. Čak Noris je ubo nož. Da. Ok. Ovaj, molim vas. Šta je ubo razvod? Ulazi sir. On se sprema priča vicu. Ulazi sir. Ulazi sir bez roditelja u crkvu i kaže, ja sam sir, oče. Pogledamo šta je njegov razvod. Poziv za mirno rešenje spora radi razvoda braka i deobe bračne, tako je. Hoćemo se. Ovo je Ivane Aleksić, ve kako su vaše muče. Ovo treba, zbog kojih bračne zajednice, vaše klinike sporazuma u vezi sa razvodom braka. I deobe bračne tekovine. Stoga molimo da se dogovor s produkcijom programa u kom učestvuje zakaže termin u prostorijama koje produkcije dozvoli koji sastane za isključivi cilj ima postizanje sporazuma oko svih bitnih elemenata vezanih za razvod braka. Naša klijentkinja želi da se ovaj odnos dostojanstveno završi, stoga molimo da se ovom pozivu odazovete u istom. Ajde, čitaj. Uprotivno, smatrat ćemo da niste voljni postavljeni da je sporazum u vezi sa razvodom braka i bračnom sutekovinom. Očekujemo vaš odgovor putem produkcije u roku najviše 3 dana. Odlično. Odlično. Pa ne znam da li ne smem da ti dajem. Ovo ne smem da dajem. Dobro. Ne mogu ti da majke. Ne treba. Top. Da, super, super. Kako se osjećaš? Super. Top. Kako bi trebalo se osjećati? Nije baš nešto što je svaki dešao.
Pa nije sakidašnje, nego više, znaš, ja da razmišljam o nekim stvarima, o ovom onom, o svemu i svačemu, pravo ti kažem, nisam baš ni ono, znaš. Znaš, stvara, nisu ovo malo stvari, bre, traumirami, ja me razumiš? Ja me kapiraš? Aj, pa kad voliš, da mi je odio kući. Ne, slušaš. Ja sutra onda možeš i sam ovlašćenja da obučeš. Da, to je to. Ali evo, sporazum o to. I da mu daš ovlašćenja da ima uvid u tvoj račun, da vidi koliko imaš novca i sve ostalo. Znaš me, ljubavi, uplašao sam to jaje, nije mi dobro. Veruj mi, stres, već mi nije dobro. No, kao taj salon, bio je ostalo. E, pa to se rešava dogovorom u toku sporazuma. Pa to. Ti kapiraš koliko je ovo traumatično meni? Da li ti razumeš? Dobro, to je poseban deo, sad pričamo o drugom delu. Evo, majke mi, noge ne osjećam. Ne osjećam noge. Znaš da se strahuješ od toga da je vidiš ponovo? Ne, nego, brate, od situacije, od svega toga, veruj mi. Ljubavi, veruj mi, ne, molim te na muku mi stavi, veruj mi. Bez obzira na sve, ja nisam... Pavle, tamo. Kapiraš. Šta se meni sve u životu deša, šta se meni kroz ceo život, šta je moj život? Ti ne znaš što je. Zato nemam... Neki sjeb, neki čudan osjećaj, veruj mi, ravna linija. Evo, veruj mi najiskrenije. Kapiraš? Pa dobro, to normalni ljudi, kako gledaju situaciju, zdravi ljudi, pametni ljudi. Šta sam nezdrava i glupa? Ne, nisi, ti si samo zaljubljen u mene, voliš me i ti misliš da ću ja da se... Da ću ja kad vidim ženu, ja tebe znam, ne znam ili mogu. Da kad vidim ženu, da ću ja da kukam i da se mirim. Ja tebe znam. Ne, da kukaš da se miriš, ali će ti biti krivo što dolazi do svega toga. Nema, ti si previše ponosan da bi rekao da ti je žao i tako dalje. Previše ti si jedna malo ponosna p***a. I ti nećeš sigurno sebi dozvoliti. Ali će biti to, morat ćeš da ga platiš. Nema šanse. Pa, evo, pa nema šanse. Znaš, oni su mislili tako da se neko misli neki da će ovde, aj, da mi se smeju. Uzrok tome je ovo. Po hitnoj, gospodin. Reći ću ti, nisam mogu ljubav da izdržim, morao sam da kada, a veruj mi, ja znam sebe. Nećeš mi to reći, jer ćeš onda ispasti da osjećaš emocije, da su vratile emocije i tako dalje. Ne, nećeš ti. Da će se meni poremetiti sistem i onda ćemo se ti da svađati. Nećeš to reći. Pa veruj mi da nećeš to reći. E, upravo ste videli kako izgledalo to kada je Ša primio ovaj, taj papir za sporazumni razvod braka. Lik totalno ono kao lagano, opušteno kao pročito. Da, ali ja sam teo da te pitam šta ti misliš, da li je on odglumio to laganog Ša ili je stvarno bio tako? Brate, ne znam, ja mislim da se on našao u šoku, iskreno. Zašto? Zato što sve to delo je tamo i mislim da je tu tek skapirao da to uopšte nije igra više, niti da... Znaš, on, ja mislim da je svo vreme nešto razmišljao da će možda da mu se vrati Ivana, da će se oni pomiriti, da će ispeglati to, da ovo, da ono, pa i ako su nešto ono, verovatno kad je ulazio, rekao je, e, slušaj, nemoj sada mi zameriš ako tamo pomazim neko ili ovo ili ono, razumeš? I onda se desilo ovo i on je tu kao ovo, kao pročito, dobro, kao okej, okay, nije teo da razumeš što se prepusti emocijama, ali sigurno da posle, ono, kad je, ne znam, odmicalo vreme, ovaj, skapiraju šta se desilo. Da, neke stvari moraš da vidiš da bi se suočio sa njima. Da bi uverio. Da. Daleko bilo kad se desi nešto ružno, nekako kad ti neko saopšti, nisi svestan toga, sem dok ne vidiš. Jeste, ja mislim da njega čeka ozbiljan šamar, realno. Da, šamar. Da, zato što oni uopšte ne kapiraju koliko, kako to, šta se dešava napolju, kako izgleda. Da. Nego mi je on mi je top lik, on samo brine o tome da li mu ona troši pare s kartice. Ali to je iskreno. Da. Nekako on ne, znaš, samo da mi ne troše pare, ne bude li mi falio dinar. Za te pare prokrvario kao moj ne ovo ono. Ali vidi, stvarno zamisli da si, da neko ima ovlašćenje za sav tvoj novac kojom ga si ti pritom prevario i sad... Da, možda očekuješ. Ali nije ni njoj u interesu da sada troši to, osim ako neće kupiti, mada opet nije u interesu da troši to, jer po ovom sada razvodu, onda oni dele sve što je stečeno u braku na pola. Da. Tako da bolje da ne troši, da uzme svoju polovinu. Pa da nešto kupi, jer ovako sve i da kupi nešto, opet i to mora deli na pola, tako da... Pa dobro, možda Tori troši njegov štek koji je ispod kreveta, na primjer. E, onda bi ga je! Mislim, oni su u braku, oni sve znaju to gde, šta... Ne, mislim da je Ivana je ozbiljno kraljina, mislim da ona ne bi bila... Ali čekaj da te pitam nešto. Ako on optužuje svoju ženu da ona to radi, to znači da on uopšte nema neko lepo mišljenje o svojoj ženi onda. Je li tako? Ili ja grešim? Pa ne znam, ja mislim da je to bilo vrlo jasno onog momenta kada se smuo stanu. Ne.
Ja imam super mišljenje njoj, ali morao sam, jednostavno sam morao da... Ne, ne, Tara mu se svidela, ali ti da vidi, ja ne znam šta treba se desiti da bi pomislila da neko moj najbliži će da uzme i da potroši moj par. Znaš šta je njih privuklo zapravo jedno kod drugog? Ja sam razmišljao. Tara i Ša? Da. Oboje su ovnovi u horoskopu. Jao, brate! Jao, ajde na klip! Pusti šta god, pusti! Veruj mi, brate, evo, s astrološke strane gledano, veruj mi, oboje su ovnovi i slični su. I sami ste rekli da ste slični. Kako se kaže, to su aprilska deca, jer se tako kaže? To, ja ne znam ništa. Aprilska deca. Samo znam kad su device rođene, to je to. Dobro. U septembru. Ali ovnovi, zbog toga se ta velika prevaža. E, se slažu ovnovi, ovan i ovan. Da, rog na rog. Svađa na svađu, katastrofa kad se desi. A koji se horoskopski znak najviše slaže? Pa i lav i vodolija. Stvarno, ja sam vodolija. Pa on je lav. Znam da si vodolija. A ti si lav? Ja sam dupe lav. Ajmo na pregled. Šalim se. Pusti klip, smešan, pošto... Ali teško ćeš šta biti smešniji od ovoga sada. Molim, pustite smešan. Top. Nam trebaju vaši 2-3 hiljade i to dinara. E, prijavite se za ovih 60 evra države, mislim 30 plus 30 i to ko je na birovu, ne mora se prijavljati, njemu će leći regularno, valjda i penzionerima, slična stvar. Ti se prijavi, ti se prijavi. Ja se nisam prijavio, ali kada ti se imate 7 soma... 7 soma, maco, to su gilje, brate. E, a pazi, ja nisam zaposlen, brate. Ja se vodim kao nezaposlen, ako sam pevač, kao nezaposlen. Pa si na birovu? Ne, a nezaposlenima ide 100 ili 200 evra. Kako? Nezaposlenima? Ali moraju da su na birovu? Ne. Na Kosovu? Ne. Ne odavljaju? Ne ovdje u Srbiji. Znači, bolje da uzmem tih 60 i ćutim. Uzmi 60 i ćutim. Ako se stvarno dobio 100 evra, bi da raskinem moj ugovor. Pa ćemo da se dogovorimo posle. Pa ćemo se čuti. Evo jedno pitanje za emisiju. Redom, šta si uradio sa svojih prvih onih 100 evra od Vuleta? Ne znam, bro. Od BB. Smeš da izgovoriš od predsjednika Vučića. A ti, šta si ti uradila sa svojih 100 evra prvih? Od koga? Ko mi to dao? Ti ne znaš prijavila, bila nisi? Ma naravno da znam, da želim da ponovim. Reci, da li si uzela? Ja ne znam, meni to... Priznaj. Ne, stvarno, a kad je to... Što je, nije blam, brate, uzmeš 100 evra, brate. Ne, ne. Uzo bi, ovako bi uleteo tamo... Ma kakav sam je blam, nego kad se to dešavalo, kad se to primalo, skoro? A ne, prošle godine kad je krenula pandemija, ona korona. Ja bila unutra tad, vjerojatno. Nisi bila unutra, izašla si napolje. Izašla sam napolje. Ne, možda je čak i bila unutra. Nije, izašla. Možda je čak i bila unutra. Jer se ja ne sećam toga. Možda je čak i bila unutra. Možda je čak i bila unutra, ona je bila do jula, to je bilo nešto ovako ovo vreme. Jer ja znam da bi trčala za 100 evra, normalno. Ispustila si velikodušnih 100 evra od Čika Vuleta. Dobro, to mi je leglo na račun, na račun mi je bilo kjeve. Pazi, ali ja sam, brate, nisam ironičan, stotkica, brate, alo. Što ste odlično stvar? Znaš, kad pevam, razumeš i ti pa nema me i kad mi ubaci ovako stotkicu ovde. Nastavi, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i kada suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam živ i evo, molim za njih put, hajde pusti smešan klip. Samo oči da te gledam i da priznam se, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. Nemoj ovaj drugi deo, stvarno ću te pljuti. Pustite prvi klip da pogledamo. Miće će samo jedan dan ovako i svi će misliti da spava i... E, ovo je crnjak. Jes, pa. Znaš, oprosi me za sve moje crne svoje dane. Ajko, sveta. Kao šta je s Mićom, kao za kunje u dnevnoj, da. Treći dan. Muve, ono, da. Bože, oprosti, šta ja pričam, uskrs. Jesi sećaš sa muvama? Čuti, nemoj dalje, nemoj pustiti. Sjeti, za muvu. Mićo vas krese, va istinu vas krese. Kad si spavao, kad sam te sa muvama na foru odradio. Šta si rekao? Šta je rekao, Ivana? Ništa, brate, ne puni, sad pusti. Nemoj, ponovit ćemo ti kad krene pregled, brate. Nemoj ovo, znači, mnogo smo otišli u... Šalimo se, čoveče. A naravno, pa zezanje, pa... Normalno. Uskrs, humor, kao. Ajmo da pogledamo naredni smješan klip, molite da dođemo, da se dovedemo u redu. Ovaj, dosta opran. Ti si to sad opran onako dosta, da onako, da prosto jednostavno da može da ti bude lagan reality.
fakat ne smrdi. U saradnji sa institutom David Copperfield. Pere sve osim obraza. Pere sve osim obraza. Šampon. Šampon. Pere sve osim obraza. Kaže, ste vidjeli mi sedmi dan gledamo Pripaja. Kako ti, Petković? Dobre, dobro. Nije, nego mi to biramo, pa gledamo, pa puštamo. Onda... Dobro, nisam znao da vi... Nema veze, ali to je taman za ove ljude. Vidiš, on je recimo prvi put vidio. Ali to je poenta, ali, sad šarano strano stvar. Ja bih mu napravio isto ovo šampon, samo kao tampon. E, čekaj, malo pre mi je tražio gore iz produkcije lik Instagram. Mogu bi da ga baci dole, da vidim čisto kako izgleda. Ne znam mi što ti on tražio, inače to nemaju običaj da radi iskreno. To ti on ne, privatno tražio. Tražio. Da, nije... Ne, tražio mi je ovaj, baš lik iz produkcije. Zašto? Ono kao, brate, kao, daj mi kao Instagram. Što? Kao krenuo da kuca nešto na ono, pa sam, ono, nikad nisam doživio da se može... Da, nego je problem što je lik zaspao, znaš. A, okay. Ne, ali stvarno. Da se javi to, dobro. Da mi završi verifikaciju. Predao sam 16. put sinoć. Pa znam, zato ti kažem da ti završi verifikaciju. Da. A ja mislim da ti moraš trebaš da odmoriš, da ih ne smoraš. Verujem da te namjerno odložilo deny. E, nećeš ga kovrđavi. Jel si vidio, Milan Petković donecata oficijalno. Gdje je to pisalo? A sad ne, ovo da ti vraćam. To ne ide u izlaz, to samo mi da vidimo. To samo ti, da. Kakav je ovaj liko dobro. Molim vas, dajte još jedan klip smešan, pošto je i ovo sad bilo smešno, pa i klip da bude smešan. Ajde. Šalimo se, ide u izazbor. Naoružan sam do zuba. Neko odbrano oružje, da kažem, da je jedino oružje koje sam imao ovde, da protiv nje. I stavio se stvarno paštetu? Stvarno sam imao paštetu. Sjedneš, nešto te žulja po guzovima, misliš šta je ovo kad ono pašteta? Ali jednostavno, eto, nisam teo nikog da gađam, tamo posla paštetom sinoć. Namazna pašteta. Ja sam uvijek naoružan, ovog puta sam bio naoružan paštetom. Kad? Ja sam uvijek naoružan, ovog puta sam bio naoružan paštetom. Kad? Ka Bože. Tako. Brate, da si znala da će, znači ti da si znala da će ovaj smeh. Se rodiš takva. Da će ovaj smeh biti toliko popularan, ti ne bi znaš ono ne bi mogla da ga izvedeš. Ovo, znači sva sreća što je ovo bilo spontano ovako. Da, stvarno je bilo najiskrenije moguće. Da, najiskrenije. Gospođo, šta mi se dogodilo? Nešto krenula se ti reka materi sad ovo za sve koristi. Da. Ovaj, evo, videli ste taj moment, Stefki je nosio paštetu na za drugoviziju. Pa šteta što nije, mislim, što je to znao tako. Znao sam će, ba, vrate, samo čekam taj moment. Moguće da si toliko basic foru bacio sad, vrate. Pa šteta, da. A zna, ono, a, logično jeste, da ćeš to da kažeš, je, da povežeš, da nešto bedno, dublje bedno, malo. Evo jadno. Dublje, vrate, evo dublje, za tebe. Sad će nešto mi sprozi, ajde. Pa šteta. Ah, kao dublje, wow. U mesari. Čekaj, Ivana procesira sad. U mesari, samlili, brate, uši, papke i... Repove, znaš. Dobro. I na sve su rekli šunka, kulen i... Pečenica. Pečenica. Šta? Pašteta.